Zdravo, moje ime je Ivana. Dobrodošli na VR Akademiju 2. Hardver i softver predstavljaju deo infrastrukture metaversa i takođe nude nekoliko poslovnih prilika. Ukoliko imate na umu da je u pitanju preduzetnički teren koji se tek razvija i koji će ubrzo postati preplavljen konkurencijom, znači će vam da se edukujete i razmislite o tome da li možete nekako da se upustite u posao što pre. Hardver metaversa predstavlja minimum koji je korisniku potreban da uđe u cyber prostor. U pitanju je deo metaverza u kome se najmanje govori, a nosi velike prilike kada je uključivanje u posao u pitanju jer čini jedan od osnovnih aspekata metaverza i još uvek se razvija. Trenutno nam je potreban eksterni hardver kako bi se došlo do metaverza. Često se metavers hardver koji podrazumeva virtualne naočare povezuje sa Facebookovim Oculusom, najnaprednijim VR headsetom do sada. S obzirom na to da hardver predstavlja jednu od osnovica metaversa, uvek će činiti neophodni deo lanca snabdevanja i zato ga treba gledati kao priliku. Mnoge prilike koje internet danas nudi ne bi bile dostupne bez softvera. Softver industrija u okviru metaversa već otvara mnogo prilika za poslovanje. Ukoliko vas interesuje razvoj softvera, Metavers pruža priliku da, u skladu sa programskim jezikom koji vas interesuje, izaberete deo Metaversa u okviru kog ćete moći da poslujete. Razmišljajte o tome kako se u ovom slučaju možete spojiti sa istomišljenicima koji su spremni da se pozabave Metavers konceptima i uključe u priču o preduzetništvu. Hardver i softver su nezaobilazni deo priče o Metaversu. Na infrastrukturi je neophodno raditi i unapređivati je kako bi se konstantan razvoj nastavio. Razmišljajte o tome da li možete da nekako doprinesete i ukoliko je odgovor potvrdan, kako.